Dobroveče i dobrodošli na Snow Cop festival. Da li ste imali priliku da uživate malo u svežem vazduhu u planini? Da, svakako. Danas, u stvari, tokom dana malo sam se prošetao i uživao sam. Super. I uživao sam sinoć u programu isto, u nastupu u Basement Jacksa, pre njih su u Room isto bili super. Da li vam se sviđa, dakle, ta dnevna atmosfera i uopšte koncept spajanja muzičkog festivala i zimskih sportova i naravno tih naših dnevnih dina gde su svuda okolo žurke i muzika koja prati ceo festival? Pa, to je dobra ideja, pošto mladi su u velikoj meri ti koji prate i koji se bave zimskim sportovima, skijanjem i boardingom. Tako da napraviti festival na ovoj nekoj nadmorskoj visini je lepo nama muzičarima da nastupamo na svežem vazduhu. Tako da je super ideja, nadam se da će zaživeti. Da li imate da poručite nešto Snow Cop publici i da li, šta možemo očekivati od vašeg koncerta, od stvari nastupa večeras? Pa očekujem dobar koncert i energiju koja uvek postoji na našim nastupima. Hvala Bogu, svuda ima ljudi koji vole Darkwood Dub u nekoj pristojnoj meri i oni uvek lepo naprave atmosferu, tako da očekujem da će se to i večeras desiti. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, a mi se nadamo dobrom nastupu, u stvari sigurni smo da će tako biti i nadamo se da ćemo vas ponovo negde prvom prilikom čuti i gledati. Hvala vam najlepše.